Saznajte istinu o crnoj vlaškoj magiji. Je li ovo sad crna magija? Pa jeste. Jeste. To je crna magija da te lećeš, a bela nađeš i gdje god hoćeš vraćarima. Ali tako ne radi niko. Šta radim ja, ne radi niko. Stave magijske energijom tumore u mozgu moje ćerke. To treba da bude kažnjivo, treba da se svi kazne magovi satanisti. Evo lutka, vidi, to za ubijenje sudije i advokati. Zašto je masovni ubica iz Jabukovca ubio 9 komšija? Šta je Nikola Radosavljević u specijalnoj zatvorskoj bolnici otkrio pred našim kamerama? To je lično bila crna magija. Žao mi, dođe mi da plaćem kad za ove ljudi šta sam ubio. Ni krivni, ni tužni. Postoje crna magija. A u šta mi verujemo, šta smo mi? Jesmo mi ljudi, jesmo stoka, šta je? Nema ništa. Jela dade, dudureste, amenača dža. Trebariova viza tute načana. Stari Amerika, to ne vojno dine. Istape tute dade. To je to. Dream Team, petak 13. Pošli smo kod Vračare. Pumpamo gumu. Tu nisu čista posla. Gelem, lungo Pedro, meca papndatan, maladile, barvale romencan, aj, romale, aj, čavale, ala volim, lače, kaleja, ha. Idem, na romskom, na cigan. Na romskom, na cigan. Krišićka, da li ideš kod Vračare? Ne, u stvari da, ali... Ne ili da? Pa idem kod Vračare, a ne idem... Bane će da Bane će da vraća. Dobro, ali recimo imamo pauzu za ručak i sad zanimate je. Vi odru. Čekaj, zanima te, nećeš, evo... Pa plašim se. Što se plašiš? A što ti ne ideš? Čekaj, veruješ da Vračara stvarno može nešto da... Pa ne verujem, ali vidit ću šta će Bane to kaže. Ajde, mogu prvo kažeš šta bi volio. Ajde. Volio bi recimo kao snimimo, ne znam, sutra i kao sednemo da pregledamo materijal, nema ništa snimimo. Ja to ne bi volio. Zdravo, ja sam Bane, drago mi. Radojica ti je stručnjak za Vračare. Sve znate ovdje. Svaku Vračaru. To znam, ima mnogo na teritoriji Zaječara, a po svemu ima koja jedna odvaja, koja mnogo zna i u koju ljudi najviše vjeruju. Ali sad idemo kod nje. Sad ja vas vodim, ako hoćete idemo sad pravo kod nje. Pa ja bih. Super. Izvolite. Hvala. Šta smo rekli, mogu napred? Da. Izvolite. Jel daleko to sad da idemo? Pa ima jedno 15 kilometara. Ima asfaltom idemo jedno 10 kilometara i 4-5. A kako se zove žena? To je pokojna Stanija koja je umrla u 90. tako nešto, u 90. godini umrla je pre 1-2 mjeseca. Dobro. Ali iz pouzdanih izvora ljudi koje vozim, ti se ljudi hvale da ona mnogo pomaže, da mnogo zna i tako bi vam preporučio
da pođete kod njenu ćerku, jer ipak i to je, ona je dala neki amanet. To ne može da se uči, ne može da ovo, nego mora da, to je Božji neki dar da, i ona je to dala ćerki. Ja, verujte, da ima, nisam mogao da vjerujem, znam da te vračke lažu, da pričaju, da je interes, da ovo da ono. Jer ova baba Stani, ona pare ne traži. Ona ti kaže, mogu ti pomoći, ne mogu ti pomoći. Ako od Boga nema ništa. Ako ona to, kako ona to gleda, nema veri. I onda ako nije od Boga, ona znala... Ali vi verujete u to ili ne? Pa da vam kažem, ovako slušajući od pametnih ljudi, kad ja vozim lekare, vozim inženjere, vozim ljudi obrazovane, pa ne mogu ja biti pametniji od njih. Da ispadne da oni lažu. Pa da, jer ja sam slušao probleme. A ste vi bili nekad? Nisam bio, nisam imao tih problema, verujte, ali slušao sam komentari razni. Nisam ušao u takve probleme, a veruj da sam ušao u neke probleme, ja bi sigurno kod ovu babu potražio pomoć, jer vidim mnogi ljudi idu. Kako sad ja da znam, da razlikujem ko su prevaranti, ko je možda... Pa dobro, čim ti neko određuje cenu, cifru, ovo, ono, vidi se to. Čim ti radi neko za pare. Ja sam tako čuo od pokojnu babu Staniju. Staj, no peka, staj ko mine draga mea. Staj, no peka, că tu mi-ești nevasta mea. Ovo je kuća pokojne babe Stanije. To je snaha. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je Bane. Ja sam Bane iz Beograda. Dobar dan. Dobar dan. Javorka. Ovo je ćerka od pokojnu babu Staniju. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je Bane, mi smo se čuli telefonom. Ja sam Bane. Tri kola smo mu kupili. Jedna kola polomio skroz, na brata mu kola. Sa drugu se prevrnulo na ovo mjesto gdje je sad poginuo, ma malo dalje od toga. Prevrnuo, ništa nije mu bilo. A kada bajala zadnji put? Baba samo je rekla ovako, a on tu je bio. Živ, zdrav, ništa mu nije bilo. Kaže, Bože, šta sam sad ja vidjela željan. Kaže, šta njemu, kaže, eko, vidim ga, kaže, puna mu usta krvi. I vidi, i kaže, svuda je on krvav. Moja čerka kaže, ajde mani se baba, pa evo ga željan tu napolje. Kaže, napolje je, ali ne znam, nešto neće da bude kako treba. Deca nisu kriva, ničije deca nisu kriva. Krivi su stari. Stari su ljubomorni i stari prave. Pravo ime Bane ili ne? Branislav. Branislav. Branislav pecarare pedrona valle santanitco fermecatoare în care fermecatoare la fermecat la pământ la culcat, tăiola mă flaș la învaș, cu apă l-am spălat, în țoale l-am îmbrăcat, cu miere l-am saturat. Ali ne ide tebi u kući ni napredak baš kako treba ovako. U ništa ti ne ide, ni u pare, ni u ništa skroz. A gdje radiš ti? Pa radim i na televiziji i u pozorištu. A ima tamo i ženske ili samo muški gdje radiš? I žene i muški. A ima neka žena plava tamo? Ima.
Plavu kosu. Da. A kakav odnos imaš ti onako s njom? Dobar ili nije baš najbolji? Pa mi smo kao u redu, ali Ali nije u redu. nije. Da znaš da i nije u redu. Ona se pravi mnogo dobra, s jedne strane. Ali sa druge strane iza leđa ti je svašta radi. Doma kad nećem, pa kad ćem ubrani sam ću kad ne potrebi. Još manje datku na to. Jedatku na to, jedatku na to, tredatku na to, kočić jedatku na to, šta je jedatku na to, ne doma valje kad me katvore na ferma. Naći ćeš ti jedno, ali neće bude ona iz tvoje rodno mesto. Ona će bude iz daljine negde, ne znam odakle, iz drugo mesto. Da ti ovo sve očistiš kako treba i skoro ćeš ti da nađeš tvoju sudbinu. Ispričali ste nam da ste bili kod žene u Negotinu sa svekrvom. Vi ste imali nesreću u kući, čuli smo malo pre, da je ta žena uspela da komunicira sa ljudima koji su pokojni, da može da prenese šta oni kažu. Da, tražili smo Željana i deda Blagoja. Ja i moja svekrva. I onda smo tamo namenili šta smo im doneli za njih. I onda ona kaže, evo, kaže, Željan stigo sa deda Blagoja. I onda je on meni počeo da priča kako je tamo srećan i tamo se živi kao što se živi ovde. I kaže, mamo, ja sam srećan, ja sam si našao devojku i ja sam se oženio. Pa s kim si se, sine, oženio? Pa sa Sanju. Ja ga pitam, pa koja Sanja, sine? Kako, mamo, ne znaš koja Sanja? Naša Sanja iz Gamzigra, što je ona isto poginula. Ja mu kažem, pa ona starija od tebe. Pa ako čekala ja da dostignem 21 godinu i ja da se oženim s nju. A kako ta žena to uspe sa njima? Znači isto tako gleda u ikonu i ona gleda, on joj priča i ona prenese šta on kaže nama. Praktično o mrtvima, oni o mrtvima govore kao da su... Kao da su živi, da, kao da su tu. Javorkina snaja o svom sinu koji je poginuo, na momente deluje onako i zastrašujuće i smirujuće kako ona to govori i kroz suze i sa osmehom. Da, ne. Jer sin je tu Željan. Komunicirala sam. Komunicirala, ona je pričala sa njim, rekao je da se on gore oženio, nju to obradovali. U isto vrijeme imamo i suze njene i smeh. Moj utisak da oni apsolutno veruju u to što pričaju. Da, apsolutno, ubeđeni. Sad nismo mi to... To je veliki, znaš, to je ono kao, ne mogu da se pomire s gubitkom. Aha. Ja sam imao velike tragedije u životu, umrli su mi ljudi koji sam voleo najviše na svetu, pa ja ću prvi koji nemam veze ni sa ezoterijom, ni sa ostranim. Znaš da će svako da kaže jao što bi volao da se vidimo jednom samo, da mu čujem glas, da mi dođe u san, bar neki kontakt da se ostvari. Vlaška magija je zapravo prepuna simbolike smrti. I oni zapravo kroz tu magiju pokušavaju da naprave link, da tako kažem, sa onim svetom. Ta žena kod koje idemo je stvarno poznata u ovom kraju. Ja nisam siguran da će nas pustiti da snimamo, tu je Radojica koji će pokušati da je ubedi u to. Čak i da pogodi nešto slučajno ili ne pogodi apsolutno ništa, razumeš, ja ulazim u ovo emotivno. Pa onda imam i emotivne i etičke i moralne dileme moje, pa i odgovornosti prema tim ljudima i prema uspomenama na te ljude, koliko je sad zapravo čeprkati i kopati po tome, bez obzira da li nešto zapravo postoji ili ne.
To je gospođa legenda koja za ovih kraj. A tako nam je rekla i Javorka. Javorka, on je iz Ganzigera, što je unuk poginuo, onaj s motora. Kako se drugarica zvala? Maja. Kad je ona umrla? 99. Umrla je poginula? Ubila se. Kako, na koji način? Skočila je sa 8. sprata. Kaže, a vukla me je sudbina da moram ići. Niko me nije zvao, ali moram. Rekla sam ti, kome je suđeno od sudbine se ne može pobići. Da će to biti u vodi i na konopcu ili od visine pasti. A ko je bio sa tobom kad si to uradila? Nisam ni gledala nikoga, samo sam gledala oni što su pre, pa mi kažu sad pa sad. Moraš pa moraš. To su senke koje me prihvate da me ništa ne boli. To su senke od pre. A te bolelo nešto, Majo? Ništa mi nije bolelo i dalje še. A šta traži? Ja sam ti došla koliko put. Ti me ne vidiš. Ja sam ti bacila nešto iz ruke, a ti se češeš, ne znaš šta da radiš. Ja sam oko tebe. A šta mi, Majo, bacaš? Posebno kad imaš kafu da popiješ, volim da te pljusne malo da prosim. A malo ti prospe kafu. Pa kome se ne prospe kafu? Da. I onda usput gomila opštih mesta. Volela je šminku, ma jes. Koja žena ne voli šminku? Devojka. Porodicu je li imala, zašto ne bi imala porodicu? U 21. godini. Naravno da imala i roditelje. Da li imala brata ili sestru? Ona mene pita. Ja kažem sestru. Da. Čekaj, ali kapirate da ona i tebi rekla svoju prijateljicu, ima nekog sahranjenog pored mladog. Da. Ona odmah prave to vezivanje da je neko srećan tamo našao nekog. Da. Onda kad sam vidio da je potpuna prevara, onda sam ja napravio zaokret i pitao je... Sve ono gde može da pogreši. Sve ono gde može da... Eksplicit. Namerno sam isto pitao, jel voliš kad ti dođem, kad ti dolazim, a ne odlazim. Da. Ovde se zaista radi zapravo, ovde dolaze verovatno jako tužni ljudi. Ali zamisli ti taj poriv u čoveku da se igraš tuđom tugom i nesrećom. Jasno je što ne dozvoljava snimanje. Okej, nismo je snimili vizuelno, nije nam namera da nikom nanesemo zlo. Naravno. Ali to što ona radi je identično kao kad vrti šibice na pijaci. Bukvalno. Au, znači ništa. Znači, nismo se čuli sa Vasionom. Ne. Problem. Vrăjitoare, vrăjitoare, hai să-mi spun tot ce mă doare. Vrăjitoare, vrăjitoare, hai să-mi spun tot ce mă doare. I centar za pamćenje ti nije dobar. Zato nekad imam problema u pozorištu sa tekstom da zapamtim. To je stopirano od kolege s kojim imaš da piješ u jutarnjim časovima kafu i često imaš mnogo hladna stopala, imaš osjećaj u nogama kao ti je težina, težak korak imaš. Računovodstvo ti je upropastilo i tamo gde spremate teksto, gde snimate. I kolega kog imaš sada je pićom i tršavom kosom. Da, Đuričko. Nema kod druge. Imaš veliku tugu i veliku emotivnu žalost nosiš u sebi. Bol koju imaš proživljenu od ranije mladosti i od ranih stresova u kući. Nosiš u sebi bol i neku tugu. Jednostavno živiš u neizvjesnosti. Ne znaš šta te čeka sutra. Ovo ću ti skinem i sve ću da ti pomognem i bit ćeš zvezdica velika nego što jesi još. Kako se skamenilo ovo kamenje. Kako se skamenilo kamenje. I stene. I stene. Tako da se skamene. Tako da se skamene. Sve vrste nečistih sila. Sve vrste nečistih sila. Nečistih magija. Nečistih magija. Vražbina. Vražbina. Bajanja. Bajanja. Kletvi. Kletvi. Sve moje prepreke. Sve moje prepreke. U vezi brzog napretka. U vezi brzog napretka. U mojoj karijeri. U mojoj karijeri. Mog života pusti taj kamen. Mog života.
Tako se topi ovaj so u vodi, Kako se topi ovaj so u vodi, tako se stopi moj nemir u duši, tako da se stopi moj nemir u duši, u glavi, u glavi, sve vrste mađija, bajanja koje su bačene sve vrste mađija, bajanja koje su bačene od znanih, skloni mač. Ovaj moj belaj u drugu flašu. u drugu flašu, moment. Glumačke sreće, Glumačke sreće, filmske sreće, filmske sreće, sve prepreke sve prepreke koje me stopiraju koje me u stopiraju vezi brze afirmacije, u vezi brze afirmacije. kako se brzo ljuti ova voda, Kako se brzo ljuti ova voda, tako brzo budim moju pravu sudbinu, pravu suđenicu, pravu suđenicu, stečem sve moje prepreke sečem sve moje prepreke u vezi mog brzog napretka u životu, u ljubavi, brzog venčanja, ženidbe, brzog dolaska, moje prave suđenice, u moju kuću, u moj život, u moj krevet. Uspećeš, gospodine, u životu. Imaćeš afirmaciju u poslovnom, ljubavnom, finansijskom životu. Ali u svojoj situaciji ti si mnogo brz. Želiš da uspeš na brzinu. Ne poklapaju ti se na momente, želje, prostor. Ne sečem ovaj konac, Ne sečem ovaj konac, niti moje mere, niti moje mere, niti belege, niti belege. Ne sečem ovaj posiljak, već sečem sve vrste naprata. već sečem sve vrste naprata. Ne sečem Ovaj konac, niti moje mere. Ne otključavam katance, Ne otključavam katance, već otključavam moj napredak u gumačkoj u karijeri, novih uloga. Da odu od mene sve crne mađije, turske, vlaške, ciganske, hindu, grobljanske. Da mi se otključa karijera, glumačka, filmska karijera, svetska zvezda da postanem. Da mi suđenica dođe na kućni prag, u kuću preko kapije, preko avlije, u kuću, u srce, u dom, u zagrljaj. Bacam sve konopce što sam isekao u crni timok, da odu od mene sve mađije. I za kraj bacam ove katance da se otključam zauvek. Idemo. Mi sad idemo kod tog dete koji živi na planini. On je zanimljiv po tome što je to zaista 18. 17. vek. On živi bez struje, bez vode, usamljen u svom magičnom svetu. I on ima tehniku neku, svoju. Pa vidiš sad, možda da li si sad rekao jedno od ključnih reči, živi u svom magičnom svetu. Da. Da li je njima potrebno da sami sebi stvore magiju, tako što će predstaviti drugima, a možda i sami povjerovati u to ili ne, ali najverovatnije da oni veruju. Ja sam sklon da verujem da oni veruju da... Oni su potpuno njime prilagođeni, ja mislim da su ovaj život prilagodili to. Znaš, vidiš da svi ovde idu kod vračara, tako dole? Da. Znači da nema ko nije bio kod vračare, ni tražio savet, radi onako koji vračara govori da radi bilo šta u životu. Vrăjitoare, vrăjitoare, hai să-mi spun tot ce mă doare. Vrăjitoare, vrăjitoare, hai să-mi spun tot ce mă doare. Mene je izdržala brzo. Sve će da izdrža.
ja vidim na druge sve. A ga i vidim sad po putu kad prođe, a nisu ljudi. A jel ima oni među nama su ti što nisu? Ima. A šta oni rade? Jel to kao što nam na filmu kad ono ima pa vampiri pa ujedu za vrat ili kako oni, šta rade oni? Vi mene ne verujete u to. Pa ja vidim čovjeka kad dođe tamo. I ga gledam, on je čovjek imao delo kao svako, ali on nije čovjek, to je vampir ili đavol. Ima đavola, ima vampira, ima šumska majka. Ono je prema Majdanpeku u jednom drvu. 40 ljudi ubio tu gdje ona. A ko je ubio te ljude? Pa ona ubije. Kako? Pa oni su bezobrazni i to neće da prođe. Ona ga i ubije. Kako ih ubije? Razbole se? Se ti ljudi razbole? Ubije sam čovjek. Sam ide sa kola, je to ovako, ja sam ga vidio tamo, ona mene pokaže kako umije. Dođe ovako, put je pravo asfaltiran. Jedan put kola se zakoče, ovako 3 puta se tomba doli. I na asfaltu. Pogine i gotovo. Pogine i gotovo. Pa pogine. I tako 40 ljudi. Da. Evo lutka, vidiš, to za ubijenje sudije i advokati. Ja idem svuda u Beogradu, znam kancelarije. I po Novi Beograd. Me zovu ljudi, dođem, hajdemo tamo. Iza vrata se stavim. Dobro. Samo polako kaj. Eto ovdje kaj stavimo. Ja radim i pravilno, a radim i nepravilno. To me zovu ljudi koji ne mogu. A šta znači nepravilno kad radite? Pa nepravilno vidiš ga vežem, ga ubijam. Pa da, to je nepravilno. Zašto? Ovo kad prođe to, vidiš. Po grlo, po guzicu, on dobije debelo crevo, za 5-6 mjeseci mora da umre. Ne mogu lekari da ga leče. To je za debelo crevo. I to ovo je sprava. Pokidate čovjeku sve. I želudac i sve. To 160 zuba ima. Ima bube neke na lutki, pa da ne budu tu, bolje stav vratite tamo. Zašto? Pa ima bube na njoj, larve. Nema li ništa. Dobro. Dok ja ga izmerim, mora da izađe van da ga skinem golo. Izberem ovaj šanap, radim na vatru i izađem. Da skinem sve. Ali mogu da stanem tamo, pošto mi je ladno kad se skinem kod peći? Pa možete tamo prvo. Daj nogu. Branislav. Branislav. Bolesti sve. Da majka, miljerijska i druga nova. Da voda što da predari bez godina. Kovani, bolesti. Ovako. Vuči se. Ovo je crna magija. Na golu. Na vatru, pa na pucanje. A jel meni neko bacio crnu magiju? Jel meni neko bacio? Pa neko ima nešto, ti imaš neke bolesti, pa sad ne znam da li je crno, da je belo. Ali eto da pokušamo na vatru. Dobro, Branislav. Noge, gazi sve. Ovo zadnje dimko, dimnjako. Zadnje presantama i sve. Ovo zadnje dimko. Jel ovo sad crna magija? Pa jeste. Jeste. To je crna magija da te lećeš. A bela nađeš i gdje god hoćeš vraćarima. Ali tako ne radi niko. Šta radim ja, ne radi niko. Hoće vatra sad ova sve to da odnese, jel? Jel će vatra da odnese? Pa ja radim tako, pa će da vidiš kasnije vreme. Da.
Ono ne radim ja samo za to, ja radim i za suđenje, i za razne čude. Ovo na vatru prođeš granicu, niko ti ne vidi. Niko ti ne traži dokument na ove kanape. Da. To važe za mnogo šta, ne samo za jedno. Ovom kanapu rađeno na crnoj magiji, da se vrate sve dušmane bolesti, da idu u svetu i piješ, ti si vezan kao vatra da budeš brz, da ti ne boli ništa. Dobro. I to da vidiš. Jedan uvek nosim sa sobom. Pa da sa sobom, da gledaš po selu, svima da te voli, i ženske, i pare zaradiš. Prođeš granica gdje god hoćeš, niko te ne petresi. To je mleko od te ptice koja nema oči. Da ti ne vidi niko šta grešiš. Aha. Samo da te vidi ženu da juri za tebe i sa pare i za sve moguće. Da. Eto, ovo je to. I vi ste skuvali ovaj konopac u to mleko? Da, u to. Ima tu jezik od prstića, od kukavice, razne čude, razne trave. I to ja radim kod Božić i kod Đurđevdan. A je li ih uhvatite ovde negde blizu vas ili morate da idete daleko? Ne. Pa ne znate vi gde su te to. To su na visoke zgrade spod krovu. Aha. Ptice bez oči. Ja samo ga ubijem. I ga topim. Istopite celu pticu? A? Celu pticu tu istopite? Celu. Su kapirali šta je ptica koja nema oči? Svraka. Pa nije svaka ima oči. Ja sam teo da kažem šišmiš. I sad ti kad si malo pre rekla da šišmiš, potpuno se uklapa na visokim zgradama, nema oči i tako dalje, ali u ostalom slepi miš, mislim, to je ono, u anegdotama krila slepog miša su u svakom crnomagijskom. Uvek se sve što ima veze s magijom, da, crnom magijom. Kad on to radi kao najnormalnije, sad ja moram da se skinem. Skini se, sad gotovo, skini se. To je sve zapravo jedan intimni čin. Pa naravno, zato se i verovatno skidaš ko. Čekaj, šta ti je rekao za Tita? Za Tita da je Tito jako verovao u to i da je Tito znao za njegov konopac. Za njegov konopac? Da. I da su Rusi zbog njegovog konopca napustili Jugoslaviju za vreme Drugog svjetskog rata. Ja to ne smijem da pijem. Šišmiš? Kuvanost kad se šišmiš. Sad ću ja kroz to da pijem kafu. Pa kad si poludimo za banetom. Pa ne, ko te tira tiha, baci oko na njega kroz konopac. Ne mogu da verujem se mislimo da idemo opet dole. Sanjam ga, Petriša. Sanjam ga, često ga sanjam. Čitao si te naslove o Jabukovcu, o ubistvu i ne znam ni ja, setio si se dede. Ali ne znam da li se sjećaš kad smo ga onda snimali, da je on rekao da je on direktno učestvovao u ubistvu onim devetostrukom koji je počinio Nikola Radosavljević. To ubistvo ima veze sa magijom, a to će sad Dule da ti ispriča kad budemo došli u Jabukovac. Te noći kad se dogodio zločin
možda sat vremena, nepun sat. Iza toga snimatelj i ja smo stigli u Jabukovac. Zatekli smo stravične scene u ovoj ulici. Tela 9 ljudi su bila na ulici i u dvorištima. Ljudi su bili u velikom strahu šta će se dogoditi dalje. Možda sat vremena nakon toga ubica je uhapšen i mi smo zabeležili te kadrove. Znaš što si uradio? Teško, nije dobro. Ne znam. Vaši? Ne. Sad se pravite ga do nadležnih pravosudnih organa. Preuzmite lice i odvedite ga. U tom trenutku mi smo očekivali da vidimo razjarenog, besnog čoveka. On je izgledao potpuno suprotno tome. Delovalo je kao da je u nekom bunilu, potpuno dezorijentisan. To je bio u tom trenutku najveći masovni zločin u Evropi. Ubrzo zatim je počeo sudski spor i on je proglašen neuračunljivim na tom suđenju. To je značilo da u trenutku kada se sve dogodilo zapravo nije bio svestan svojih postupaka. I ono što mi je ostalo upečatljivo je činjenica da su ga svi ljudi opisali kao mirnog, finog komšiju sa kojim nisu imali nesuglasice. Ja sam tada krenuo da istražujem šta je zapravo motiv, kako miran tih čovek uzme pušku i krene redom da ubija čitave porodice, ubija dečaka od 15 godina. To je zaista strašno bilo. Šta čoveka pokrene na to? Prvo su krenule priče o tome da je u pozadini crna magija, da je on verovao u vlašku magiju. Saznali smo da je poslednja žrtva tog njegovog krvavog pohoda bila zapravo tašta njegovog brata, za koje je on verovao da mu baca crnu magiju. To su sve bile priče koje nisu bile potpuni dokaz šta je zapravo motiv. Napisao sam dopis onda zatvorskoj bolnici i tražio dozvolu da ga snimim. Nisam očekivao da ću dobiti tu saglasnost, inače to je presedan. Kako i zašto se dogodio, tačno ne znam, ali mi smo dobili dozvolu i otišli smo u specijalnu zatvorsku bolnicu, to je centralni zatvor u Beogradu. Kakav je tvoj osjećaj bio kada si ga video? Videlo se da je napunjen tom terapijom i onako je delovao nezainteresovano. Meni se činilo u prvom trenutku. Snimili smo ga u hodniku kako stoji i čeka sa ostalim bolesnicima u toj bolnici. Snimili smo ga kako šeta i jednog trenutka smo ušli u njegovu sobu. On je ležao na krevetu i ja sam ga pitao, jel ti smeta što te snimamo? On mi je odgovorio, ne smeta mi, i počeo je razgovor. Nikola, došli smo da te snimimo, mi smo sa televizije. Jel imaš nešto protiv što te snimamo? Nemam ništa protiv. Jer se sećaš onoga što se dogodilo letos? Se sećaš nečega? Jeste, se sećam. Se sećam. Kako je bilo? Nije bilo teško je bilo, ubio sam 7 ljudi. Jel ti je žao što se to desilo? Žao mi. Žao mi, dođe mi da plaćem kad za ove ljudi šta sam ubio. Ni krivni, ni tužni. Ubio sam komšiju. Ubio sam komšiju koja najbolje sam živio sa njega. A šta ako ne postoji crna magija? Jesi razmišljao o tome? Postoji crna magija. Siguran si? Siguran sam.
Ja znam koliko puta sam patio, koliko pare sam bacao, 7.000 eura bacao sam, dao sam za crnu magiju da me skida. A kako prave magiju? Ne znam kako, brate, prave magiju, ali ima tamo kod nas u selo jedna žena, skupljaju crne mačke, skupljaju i crne kjerove, izvadu oči. I sa ono radi, ali kako radi ja ne znam. To je lično bila crna magija. Jer je sad prošlo, sad nema više magije. Nema više, pošto sam ubio onu majku od snaju, što sam je ubio. I možda čerka više neće da napravi. Znači nije ti žao što si ubio? No, nije mi žao. Ti nije žao? Za nju nije mi žao, uopšte za nju nije mi žao. Ko su te Vračare? I tu postoji neka Dodonja. Takve osobe, ne kažem da je ona nagovorila Nikolu Radosavljevića, jer to nisam utvrdio, ali nažalost takve osobe mogu da nanesu baš veliko zlo. I onda je to retoričko pitanje. Da li onda postoji crna magija? Ja sam siguran da ne postoji, da ne mogu da utiču na normalnog i zdravog čoveka. A ipak je uticala da 9 ljudi, crna magija je uticala da 9 ljudi leže na ovoj ulici. Jel znate možda gde je Jovanka Dodonja? Ne znam. Jel znate gde je Jovanka Dodonja? Ne. A znate, smejete se. Jel možda vi znate gde je Jovanka Dodonja? To je gore na ono brdo. Hai să spun tot ce mă doare. Ali nećemo svi da ulazimo, da ne pravimo gušt. Ne smijemo mi, ajde. Džabe nema ni stare babe. Ako treba vodu da se bajam, mogu da bajam. To smem i karte smem, ali drugo da dajem vama intervju da snimate. Ma ne, samo meni pomozite sa kartama. Ja idem tamo za vama, jel? Ja, za mene. Kočka napred, pilići za njom. Je li tako? Tako uvek bilo. Je tako, idete, sedite na klupu, ja da sedim tu na stoliću. Da vidim samo da me nije neko zvao. Nije niko. Šta je taj kostur? Bacili su mrtvačku vodu. Mrtvačku vodu? Dobio si neki dar. Šta si dobio nešto? Majicu, šta si dobio? Nešto si dobio da baciš taj dar, to nije valja. Prskan sa mrtvačku vodu. Niti da dao ti dar, ali ti dao prskan. Prskano sa mrtvačku vodu? Da. Imaš udovicu koja radi protiv tebe. Zvaću te kasnije, ne mogu sad da pričam. Neka ljepotica. Ti izgubila? Jeste. Neka ženska te drži na srce. Se nada na tebe, ali dobila neki dar, taj dar baje. A imaš ženska smeđa koji ti radi što ne valja, a ti držiš neko žensko na srce. Lepo ti karte izašao. Pa dobro. Neka mi bude živ i zdrav tako. Dobro. Znači ja vama 1000 dinara. Dobro, babo, kako ti hoćeš? Ako hoćeš da častiš babu, svaka ti čast. Ti toliko si dao mene, da Bog koliko dlaki ja na glavu, toliko para da zaradiš ti. Koliko ja pare imam na glavu, toliko pare da zaradiš ti. Koliko ja dlaki imam na glavu, toliko pare da zaradiš ti. Danas je prvo da zaradiš više pare. A jel dolazio kod vas onaj što je pre 12 godina
tamo one ljude ubijao, jel? Ne. Nije. Pa ne znam, Bančo, ali sve mi se sviđa, ali ne sviđa mi se prva njena reč da kaže cenu koliko košta. Pa ona kaže to je njoj naporno da radi i ona mora da... Da ima dnevno. Mora da. Da ima zaradu. Ako je Božja, ne bi trebala da određuje cenu. Pa šta da ti kažem, to je jedinstvena ona koja kaže Danas smo bili, znači mi i ovi iz Skoplja što smo ih videli, nek je uzela i njima jedno 2000 i meni 1000, zaradi više nego ja za jedan dan. A koliko ih je bilo prije nas? Pa to ti kažem. 1000 po 1000, napravi ona dobru šiktu. Evo me, molim. Dobro, odlično, evo idem, vozim ja jednog dečka isto tamo za pomoć neku, ovo ono. Ima ljudi dosta, dobro, još bolje. Hoću. Ajde, zdravo. Vidi za onu babu, moram i tamo da vodim ona što priča s mrtvima, tamo treba jednom čoveku. Dobro, molim te, vidi, proveri mi, molim te ko Boga, da ne mlatim, ne vodim ljude džabe. Ajde, tamo, ajde. Čimi, tebi non stop zvoni telefon, ima mnogo ljudi koji idu. Mnogo. I dalje? I dalje, ima ljudi, više ljudi ima koji su fakultetski obrazovani nego ovi obični, jer oni mnogo vjeruju u to i kažu da dobijaju odličnu pomoć od strane ove babe. 200 vrački ovdje ima, ali ima određene, jedno 5-6 koji se ljudi hvale da su prave za pomoć. Koje ne traže pare. A šta one jedne o drugima misle? Se vole, ne vole? Ne posećuju se? Ne komentarišu. Ima neka ogovara neku, a ima, na primjer, ovu ne interesuje ništa. Jer znaš zašto te pitam? Zato što mi onda kad smo bili pre više od 5 godina, 5,5, mi smo išli kod raznih. Da. Ali ja od tad nijednu predstavu da odigram, nijedan novi film da snimim, nikako da krenu pare da mi ležu na račun. Znači, Da. bio sam u vezi, raskinula se veza, nemam ljubavni život uopšte. Da. Pa evo, ja ako tu svakome ova pomogla, sad, ako si ti toliko komplikovan. Sve kod kojih idemo, to su bela magija, jel tako? Uglavnom. Da. Jer ja sam bio kod onog Čiče, ne znam tačno gde je, to ćeš mi ti pomoći. Rudna glava. On je crni mag, on se bavi crnom magijom, demonima i to. Da li ima veze što sam išao kod njega? To bi trebao da vidiš kod ovu vračku što idemo sad. Jer ovaj deda mi je rekao, kaže, ja jedini radim loše. Tako mi je on rekao. On je mene ovako, da ti ispričam. Prvo smo bili, skratit ću ti pričati, pa on ne da uđu ostali članovi, pa uđemo samo nas dvojica i on kaže skini se. I skini, kaže, i gaći. I ja skinem i gaći. Čuo sam da je nastran. Znači, šta, da je bio i sa muškarcima, sa ženama i to. Da. I da je njemu izgleda da nije to, da on tebe pomogne, nego malo... Nego da dođe da si viđen momak, pa onda malo, iako je mator, da vidi nešto kvalitetno. Da. Ali slušaj, ova te primi preko reda neće. Ima da čekaš 2 dana, ali možeš samo da kažeš da si došao. Neće te primiti, neće to naprimiti preko reda. Krcati su. Evo ti hoće, Paraćin, evo ti Niš, gledaj šta je kola. Sam ti rekao, ne može sve ovo njihovo. Neće te otkriti. A ima 20. A kako? Svilajnac, vidiš. Ako budete kojim slučajem ušli pre nas, a mi čekamo ko budale ovde,
tek tad neće da bude dobro. Pa snimajte vi ako hoćete za BBC, za Emily, za koga, pazite. Mi nismo došli ovde iz razonode. A vi ste došli iz razonode. A da si ti glumac, da si ti majmun, šta si zabole mene, apsolutno šta si ti. Pa možda budeš ti, be, brate, šta god hoćeš. Ma čisto orijentaciono da znamo vreme koliko čekamo, da li 2 sata ili 2 dana. Ja sam tebi rekao. Stave magijski energijom tumore u mozgu moje ćerki. To treba da bude kažnjivo, to nije da bude za reklamu, nego treba da se svi kazne magovi satanisti. Znači u Negotinu ima 2 policajca koji su magovi, ali želim u svakoj policijskoj stanici da budu magovi ozbiljni, verni, iskreni, koji da rade verno i da ovi koji su nepravedni da se razoružaju, jer može, da se razoružaju i da se hapse. Mama, nemoj da me ometaš dok pričam. I da se mama, čuti dok pričam. Da se razoružaju i da se hapse. Ništa više. Znači samo to. Jesi ti poludeo? Aj vam, ajde. Ajde, Srbo, beži. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. Molitva svetotac naše, Gospodin, Gospod Isus Hristo, Bože naše, pomiluj nas. Amin. Slava ti je, Bog, slav ti, Bog, car nebesne, otište došte, Gospodo, pristojno ispunjenje vaše rince dobro. Život oče silu nas, očisti od svako nečistoće. I spasi blago dušo naš, i spasi blago dušo naš. Iz ovog grob, iz ovog rob, iz ovog propasti stradanje. Sveti Bože, sveti krepi, sveti bez smrt, pomiluj. Sveti Bože, sveti krepi, sveti bez smrt, pomiluj. Gospod pomiluj, Gospod pomiluj, Gospod pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, sad i vijek veku, amin. Oče naš, koga si jesi na nebesi, da se time Tvoje, da preda carstvo Tvoje, da bude volju Tvoje, jako nas na nebesi. Hleb naš šiti, hleb naš šiti, da nam danas oprosti nama dugove naš, kao što prostan dučeš Tvoje, ovdje iskušenje da nas izbavimo. Kako možete u ovom veku da verujete u tako nešto? Jeste vi školovani ljudi, šta ste vi kad ste počeli za ovom sranju u ruke? Ali ima ljudi koji su školovani i koji veruju. Veruju u to? Da.
Onda su oni pušašali i oni, što neću da mislim. Dobro, nije. Dobro, snima me druga kamera, snimite šta već. Brka onu paniču i ono, i daje nekom muškarcu da pije i kaže da ga zavezala žena i tašta. Ne zna da kaže da ga tašta, nego sve krva ga zavezala. Šta će onaj čovjek da radi kad ide kući? Jer to me neko razmišlja ili ne kad je reklamiraju? Da li može onaj kad ide kući da ubije ženu i... Pa je li ima veze ti razni magovi i te vračke? Kako bre može da ima veze? Ma ne, je li ima veze? Što ako ti nešto kažeš tamo u onoj vodi pa daš nekomu da piješ, šta će to da pomaže? A što ljudi veruju u te, evo vi ovdje živite pa ne verujete, što ljudi veruju? Što dolaze ljudi iz Beograda, iz Austrije? Mi o tome radimo film, zašto ljudi u to veruju? Zato što evo o tome se sve priča. Otvoriš Pink to, otvoriš Happy to, otvoriš onu treću televiziju to. Ja trudim ponekome da objasnim da to nije u redu, da to nije dobro, da se tako radi, jer u kom smo mi sad veku ljudi idu i izmišljaju svašta tehnologije, idu na mesec, idu svuda, a mi crne magije i ubijemo se, to radimo. Zar nije bila lepša televizija kad su bile serije humorističke, kad su bile filmovi borbeni, kad su prikazali šta su nam neprijatelji radili i sve to. Zar nije to bilo lepše nego ove reklame šta reklamiraju za crnu magiju? Pa meni nisu mogli da pomognu lekari, bre, svuda sam bila, ne znam gde nisam bila dok me nisu operisali, 10 puta sam operisala i svašta. A će ti pomogne, ona te hvatate za ruku i priča to šta priča i jer ti bolje, digni nogu, digni ruku, ti bolje. Da sam ja vlast, one bi bile osuđene isto kao onaj što je ubio narod. Naprimjer kao onaj što je dobio devetoro ubio. Bio kod vraćarke, pa mu vraćarka rekla da ti komšiluk napravio mađe i ti uzmeš pušku i udri i decu i žene i sve, celu porodicu. Jedna devojčica onda od 16 godina u kuću. Punu kuću ljudi i ona otišla, studirala medicinu umjesto da bude u mjesto ovdje ona pobjega da ju ne zna niko više gdje je, čak u Nemačku. Je li to pravedno? Je li to pravedno? Postoje crna magija. Pa u šta vi verujemo, šta smo mi? Jesmo mi ljudi, jesmo stoka, šta? Nema ništa. Dokle god ste dozvoli ovo da se radi, i dokle god vi snimate i prikazujete takve ljude da zna nešto i da radi nešto, da znate da ova zemlja neće biti ništa.